nekako u drugom setu došli do neke naše igre. Čak u jednom momentu i poveli. Mislio sam da je set bio završen pri rezultatu 25-24, ali posle su izjednačile gošće na 26-26. Sudija je doneo neku neverovatnu odluku, uopšte nije u njenom domenu, ali šta je tu je, protiv sudijskih odluka ne možemo ništa. Tu smo malo poklekli, čestitam devojkama na sjajnoj borbi, jesmo izgubili 3-0, ali ekipa Knjaževca ima izuzetno dobre igrače, tako da nismo loše igrali.